Слушайте, Шурдо, м? И муштерия почва да се жала на тебе. Што? Кажу, искачу ти из дучан напола обријан. Па и то пола им е много од мене. Хочеш ти да почнеш озбилно да радиш, ал нечеш? Тешко. Више ми се не улази у нечи умез. Кад угледам из далека, притисак ми се срваза. Па што натера оца да ти га купи? Што оде у Брице? Па да побегнем од грађевинске школе, од цигли и мистрије. Ни тамо ти није валјало. Да, и моје очи више никад не виде. А што се вопшто писиво у школу, сине? Да побегнем од соќе. Од рађенок си оца побегал. Ма кад већ не могу да изаберем оца, могу да побегнем од њега. Могло би и од ујке да побегнеш. Биће и то. Биће, биће, ал каће. Много си нешто засео овде, Шурдо. Само да увати мало залет. Јер ћеш и бритву да оставиш? Морам, бабо. Јер овако даје више не иде. Или ћу ја неког да приколјем, или ће ме неко да приколје. Боже ми се, чујте. Ма није то оно што је мали Шурдо, буден сањао, гледао у таванницу и... Маштао шта ли ће да будем у животу. Ма није то оно што је мали Шурдо, буден сањао. Anče, tu, zdravo mi je. Jao, zdravo. Ovo je za vas. Pa nije treba. Šurdilović. Drago mi je, ovo je moj suprug. Doktor Ivković. Drago mi je. Jeste, izvolite. Izvolite, kom arhitekta Čolović, docent Savić. Šurdilović. Izvolite. Izvolite, izvolite. Primarius Avramović sa suprugom.